Kako se vi osjećate kao Hancock na ovim snežnim putešestvijama? Iskreno, dupe me boli, rame me boli, noge me bole, stomak me boli, ruke me bole, vrat me boli i jebe mi se za sve to divno. Krilca, kljun, nogice, perje. Ništa, sve je to. Sve je to sjajno, pogledajte ovakav pogod. Mislim... Idem tako skakućem tu s vrha na vrh, malo nešto kao zajebavam se ovdje, izigram amatera i tako. Generalno spremamo se za Soči, onako. Imamo sad jedno par dana pauze, malo odmora, onako rekreacije, opuštanje mišića, pa onda kreće opet još jedna surova nedelja. Odlično, hvala za intervju. Ovo je bio intervju sa Hancockom, a uskoro se očekuje intervju sa jednim od pravih profesionalaca. Prvo prolazi jedan border. Gore od ozgo skijaš hvata zalet. Ulazi u blage zakrete, pada. Da li je on možda povređen? Ali ustao je i produžio je dalje. Snima sjev. Spušta se još jedan skijaš iz ekipe. Daleko sigurnijim pokretima. Ni stazu, čvrsto, stabilno. On zna šta radi. Drugi kolega pokušava da uradi backflip 360 ili samo stoji u mjestu i sklizava unazad. Očekujem da vidimo šta će da učini. On radi flat ground okret. I polako se upućuje niz stazu. Idemo da vidimo šta rade ostale kolege. Kolega Rakijava pokušava da vozi carving. Solidno držanje tela omogućava mu dobru kontrolu. Neko leži na stazi. Da li su svi dobro ili će ovdje biti potreban ozbiljniji oporavak? Solidno hvatanje ubrzanja. Vjerojatno će pati baš tamo gdje ne treba, ali... Hvataš ubrzanje, a nekad stojiš. I ovo je trenutak kada ih više neću čekati. Vozi dalje. Više kolena, manje dupe.
super. Viktor pršti. Urke da pršti, on vozi polako. Prštimo. Jeee! Ovako pršte šampioni. Sad je večerka. Kuca u ovu zelenu, neće. Ti znaš da nema ništa da ti da. Tu hedonizam kome fali mali kavez da se zna. A ti si tako dobro slobodna. Hedonizam koji širiš sve pred sobom može rastura. Ali hej, hej, ja ću to. Se stvari kreti po zlo. Ja znam da misliš da si posebna. Sve male stvari koje život znače tebi su igrarija. Ali hej, hej, ja ću to. Kada sve stvari krenu ti pozdrav. Ti si tako dobro slobodna. Sve male stvari koje život znače tebi su igrarija. Ali hej, hej, ja ću to. Kada sve stvari krenu ti po zlo. Hej, hej, ja hoću da znam. Kome sad ulepšavaš dan?
Teško rećam ružne reči. Dosta mi je partizana, dosta mi je partizana. Tražim nekog sličnog nama. Sad će čim krene na dole da ide u kočej. 3, 2, 1. Izvlačim svoj život.